E pa Marko, naša muka I nervoza tokom utakmice na kraju urodila plodom. Ja bih rekao da je došao period naše igre, dobar skok u odbrani, nekoliko trojki I da smo ipak zasluženo pobedili, mada smo se mučili jedno vreme. Zahvalio bih se prvoj ekipi Futoga na veri korektnoj igri I na poželio bih da ispune sve ciljeve, znači oni su jedna ekipa kompaktna koja se dosta bori, videli smo možda malo imaju slabi kvalitet, ali su nam pokazali danas kako treba se borimo. Znači mi nismo imali dobru energiju u odbrani do pred kraj, kad smo pokazali zube, imali dosta problema sa igračima koji su bili, da kažem, pod sitnim povredima I bolestima, pa smo sa većim broj igrača igrali, kažem. To se odrazilo na našu igru, ali na kraju... Videlo se da ima neki problem. Imali smo problema, kažem, to nije alibi, ali smo sigurno ovo timski izvukli I videli smo da I pojedinci koji su nekad više na klupi zaslužuju da igra. Ono što je najvažnije, osvojili smo bodove I sad smo u plusu. Tako, znači mi što smo trebali, što smo rekli da nam je cilj da osvojimo bodove protiv ove neugodne ekipe. Ja sam znao da će biti ovde teško, da smo protiv ovakve ekipe. Ovo je 8 nas je namučio najviše. Tako, Ostojić je 9 iskakač lige I nas je namučio skoku, pogotovo ispod koša dao nam svakom u čast kako igra dečko. Znači mi unapred dobijene utakmice loše igramo, to je sigurno, znači mi ne znamo s njima tako da igramo, ali evo, to nam je za nauk da naučimo za dalje. Sve smo zaboravili, važno je šta piše na semaforu. Tako, znači važno je šta piše na semaforu, mi smo pobedili I sad se spremamo za tri teške utakmice, kažem, Vojvodina I Užicu u gostima I napredak Aleksinaca na ovde dolazi. Nekaj sa srećom. Hvala.